Završavamo razgovor. Pretpostavljam da ti je tu negde trofejna soba, da podsjetimo, da prošetaš malo kamerom, da podsjetimo ko je bio tad jakačar. Zovem te za minut. Ne mora da me zovete, ja sam u mojoj dnevnoj sobi. Ajde. Moja soba izgleda ovako. To. Ovde su neke medalje, pošto sam ja. Vidite, ovo je salaš gde smo se mi, kad smo došli iz Bosne, u ovaj salaš smo se doselili. Nije jedna kuća nije bila okolo. Ovde nam je bila glavna kuća, ovde je bila pumpa za vodu. Ovde je bio koš, igrali smo košarku. A ovde su neki od trofeja koje ja imam. Od mojih trofeja imam ovde. Koji je najsjajniji tu? Koji ti je najdraži? Pa nema, svaki. Imam ovde olimpijsku medalju, svetsku, mediteransku, balkanske, evropske medalje. To su moje medalje ovde. Ovde je beogradski pobednik, međunarodni turnir koji sam osvojio. A ovo su medalje mojih sinova. Oni se isto bavili sportom, oni imaju mnogo medalja. Ovo su njihovi trofeji, a ovo su ovamo moji. Tako da je to moja soba, tu su neizbežno bokserske rukavice. Ima ih više. To je to. Tadija, ovo je Slobodan. Je li tako? To je Slobodan ili ti? Šta? A to si ti na slici. Učinilo mi se da je Slobodan zbog toga. Ne, to sam ja dobio kad je bilo 40 godina od olimpijske medalje, onda sam dobio to jednog mog medalja, to je 76. 2016. bilo je 40 godina, pa sam dobio tu sliku ovako umetničku. Tako da je to, i ovo je to takozvano nacionalno sportsko priznanje koje sportisti dobiju za vrhunske rezultate. Evo i predsjednik države, vidite, kad je bio Vojislav Koštunica, on je potpisao to, i to je velika stvar za sportiste, da predsjednik države, sad je Vučić, on to sad potpisuje, nekad je bio Tadić i tako dalje, to je velika stvar za sportiste, da im se dodeli to sa najvišeg mogućeg nivoa.